Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Drago mi je da ste na mom kanalu gde ja kuvam sa puno ljubavi i sve to prenosim vama. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković i hajdemo da krenemo sa radom. Danas ću pripremiti jednu gurmansku pitu, kombinovanu ili kombinaciju mesa, krompira, luka, papričica, paradajza. Pa hajde pogledajte kako ću ja to da pripremim, a garantovano će vam se svidjeti, pa ćete i vi pripremiti svojim ukućanima. Da vidimo šta mi je potrebno prvo za tu pitu, za sami početak. Ja tu imam nekoliko struka mladog crnog luka, znači ili neke 2 vezice. Prvo što ću raditi je da odrežem ovako ovaj zeleni deo, jer njemu mnogo manje treba da se prži. I stavit ću prvo narezani crni luk u jednu posudu gde ću normalno dodati ulje. Uključit ću da se to lagano zagreva, jer neće mi puno trebati vremena da izrežem ovaj crni luk. I da njega stavim da se on lagano prši. Dok se ovaj beli deo mladog crnog luka prži, narezat ću zeleni deo, pripremit ću odnosno, i kad se dođe tu do negde polovine prženja, možemo dodati ovaj zeleni deo. Evo, negdje na polovini prženja dodat ću i zeleni deo. Treba mi jedan paradajz, ako imate svež, ako ne, možete iskoristiti i paradajz iz flaše ili pelet paradajz ili koji god imate. Izrezat ću i njega na sitnije komadiće. Osim narezanog jednog paradajza, ja ću dodati i nekoliko ovih sitnih papričica ili farona. Sad vi ćete sami odlučiti koliko volite ljuto, normalno toliko ćete dodati. Skinut ću ovako ove petiljke i papričice narezati sitno. Evo, vidite da se to lepo onako propržilo i potrebno vam je od 250 do 300 grama mlevenog mesa, znači ne previše, jer ovo je kombinacije i mesa, i luka, i povrća, tako da vam ne treba velika količina mesa, što ja kažem jedna šaka mesa, malo krompira i povrća i eto ti pite gurmanske kakva se samo poželiti može. Verujte, ukusna i primamljiva, pogotovo za one koji vole ovako kombinaciju ljutog mesa i krompira. Pustit ću sad da se meso malo proprži zajedno sa ostalim povrćem. Jedno 5 do 10 minuta. Nakon što se meso propržilo, kao što ste vidjeli, ja sam već izrendala krompir, 2 veća krompira, prilike negdje oko pola kilograma. Dodat ću krompir i sjediniti sa filom. I njega malo propržite, samo malo da uhvati koricu, ne previše. I možete odmah dodati začine. Ja ću dodati samo so,
Sad zavisi koliko ste pripremili, ako je ova mala kašičica, jednu kašičicu do 1,5. I ono što ću još dodati je crni biber. A vi normalno možete dodavati začine koje vi volite, ali ja mislim da sa krompirom i sa ovako nečim se idealno slaže samo biber. Pustite još par trenutaka, a onda ćemo sačekati da se fil malo, sasvim malo prohladi da bismo mogli da radimo sa njim. Za ovu pitu možete koristiti domaće kore, ili možete razvući, ili možete oklagijom pripremiti, a ja ću ovog puta koristiti jedan malo brži način, pa ću koristiti gotove kore i motat ću ih u rolatu. Možete i ovako ređati, kako god želite, možete da radite. Drugo što mi je potrebno je malo mineralne vode. Sipat ću malo u jednu posudu. I u tu posudu ću dodati još i malo ulja. A sam pleh koji će ići u rernu premazat ću uljem. I onda možemo krenuti sa radom. Ako su vam kore malo punije, onda ćete koristiti 2 korice, ako su tanje, onda možete malo više. Jednostavno malo pokvasite koru, preko toga stavite drugu koricu, opet je malo pokvasite, onda ću staviti treću koricu, i još jednu. Sve zavisi, kao što rekoh, od debljine kore. Nakon što sam stavila četvrtu koricu, na nju ću naneti fil. Prohlađeni fil možete naneti samo u jednom kraju ili možete rasporediti po celoj kori. Ja sam odlučila da fil rasporedim po celoj kori, da ga ima svuda. Meni je malo lakše ovako rukama, ja se izvinjavam. Da možemo baš lepo rasporediti. Ono što ćete uraditi je da malo samo sklopite krajeve sa strane. Ako neće, onda ih malo pokvasite. I uvićemo u rolat. Lepo zategnite dok motate pitu. Ovako uvijen rolat možete odmah iseći na nekoj dasci, na nekoj podlozi, da ne biste oštetili sto. Ovako, rezat ćete otprilike parčiće koliki vam odgovaraju i režite normalno u pleh. Tako ću raditi i sa ostatkom drugim. Normalno isto ću ređati i isto seći i ređati u pleh. Evo ovako, nakon što sam poređala rolate i sekla na manje rolatiće, jedino što ću uraditi je da ovako malo samo odozgo stavim ulje. Renu sam uključila da se zagreje na 200 stepeni i ubacit ćemo da se ova pita peče. Neće joj biti potrebno više od 20 do 25 minuta, s obzirom da je sa gotovim korama. A ja tu imam još nešto. Reći ću vam, pa ćemo kasnije pripremiti. 2 do 3 čena belog luka, čaša jogurta i treba mi 2 jaja. No, prvo da stavimo da se pita
peče. Ja ću lagano pripremiti preliv, jer pred sam kraj, znači jedno 5 minuta pred sam kraj, ja ću preliti preko ove moje pite gurmanske sa krompirom koju verujem do sada niste probali, a moja preporuka je da probate jer se nećete pokajati i uvek ćete se iznova vraćati ovako jednoj krompiruši sa mesom i sa lukom. I stisnut ću znači 2 do 3 čena samo da čisto ima aromu belog luka, ne treba tu dosta. Dodat ću 2 jaja. Umutit ću to lepo. U umućena jaja dodat ću 2 deci jogurta. Možete dodati kiselog mleka, a možete dodati i običnog mleka. Ali najbolje vam je da dodate jogurt ili kiselo mleko. Najlepši ukus daje. Preliv je pripremljen. Kad bude 5 minuta pred kraj, dodat ćemo preliv i ponovo vratiti u rernu. Vidite kako je pita lepo porumenela. I jednostavno prelit ćete samo preko nje ovako ovaj preliv od jaja i jogurta sa dodatkom belog luka. I vratite samo na još jedno 5 minuta u rernu, čisto da se malo zapeče. Bićete oduševljeni ovom pitom, kao i moji ukućani. Probajte, ne propustite ovaj recept. Kao što vidite, pita prelivena, zapečena, predivnog mirisa koji se širi, zaista vredi probati. Nije teško, ne gubite puno vremena, a zauzvrat dobijete zaista jednu ukusnu, sočnu pitu. Oho, gledajte kako je to, to je neki krajić. Hajdemo da izvučemo lepo parče. I ovo je kraj, ali nije bitno. Pogledajte kako ona lepo izgleda, sočno iznutra, a hrskavo s polja. I zaista predivnog mirisa. Ja se nadam da će vam se ovo dopasti. Krompiruša sa mesom i sa lukom, gurmanska, malo ljuta, pravo jedno zadovoljstvo za prave gurmane. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!